Ovo je za moje tri heroja, dragi heroji Gorane, Igora i Sandra. Znam da vam nije lako, svi smo unutra, ovo je više puta bilo, ali budite hrabri, kao što ste uvijek bili. Ja želim da sve bude najbolje, da budemo što prije zajedno. Najljepše što prije, voli vas Ajša, vaša Ajša. Živeli vodka i Coca-Cola, čin!